Alo, stani malo. Šta? Šta je bilo? Bovamo. Nemoj, prvo moraš proći, prvo reci 5 puta ja sam peder. Neću! Govori! Pa neću! Govori! Ja sam peder, ja sam peder, ja sam peder, ja sam peder, ja sam peder. Sad moraš ići, marš! Svaki put osjet kad nađeš to moraš ići. Evo opet ovoga, dođi vam, kuć krenu. Pa opet vam. Opet reci ja sam peder, 5 puta i moraš proći. Ma neću više! Govori! Ja sam peder, ja sam peder, ja sam peder, ja sam peder. Sad moraš proći. Neće više, sad će on biti svoga boga. Evo ga opet, halo, stan vam. Tu. Šta si mislio? Govori sad opet 5 puta da speder. Hajde. Ja sam peder, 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 ja sam peder. Što toliko? Sad šta rekli smo 5 puta, šta je sada? Pa, da vi, da ja sam vam dokažem da vi niste u pravu. Ti si još glupiji sada. Oj, haj marš odavde, haj marš odavde. Ko je ovo ljudi budala? Oj, budale, mi rekli 5 puta, dvije će on viće 10 puta. I on viće da vam dokažemo da je on kao pametnija. Koji jadni.